I to priča da svi znaju, ali nisam ja ništa isisala iz malog prsta i rekla nešto novo. Nego samo ono što su već drugi rekli odavno i što se zna za nju. I lekari, psihijatri, psihoterapeuti. Neke ćelije se obnavljaju nakon godinu, dve. To ne može. Neke se nikad ne regeneriš. Ne može, ne može. Zašto kažu i doktori? Bolje uzeti i bromazepa nego da se nerviš. Bolje, naravno, pa naravno. Ej. Ej. Joj, joj. Te žene ste rok? Ništa, evo. Malo jedemo. Jesi se stejale? Neke fleke. Stejale? Evo ja sad jedem. Da, pa ja sam se oždrala. Kao prase. Si pala, ja. Ja sam hleb, sad moram ruka prstima da jedem pštijale. Što nisi rekla kašičicu neko ti da bi ti onda lepo? Jo, ali ovde je toplo. Da. Ovde je vrh. Ovde je za spavanje topina. A dobro, nekad bude prevruće. Jel da? Prevruće. Ja. Čega mi ovo nije mi jasno. E, tako ti je to, moj druže. Neće, Bora će biti gazda. Ja. Miki će biti omiljeni. Ko? Miki. A mi ćemo dobiti po najmanji budžeta, zato što smo ga nominu. Šta? Mi ćemo dobiti po najmanji budžeta. Ne, ne, ne. Pa ne. Pa tebi ne. Ja ću prije misli da će to biti koji bio s kakvim surdarom. A ja ću dobiti najmanji. No dobro, im baš uvijek, koliko me zanim. Ne znaš, trebaš da budeš malo širi, znaš, ne uskog grudi, nego širi treba da budeš da bi mogla da napraviš zavrzlamu. Kapiraš? Naravno. Na farmi to uradila za Zizu. Ljudi to... Na farmi bez. Etapiraju, ali njegov problem. A šta je Suzi Zu radila bez? Stavila mene za gazdaricu. Pa da. Ko, ja da izađem, ja bi jebeš se, ja bi stavila nju za gazdaricu. To ja bi Jelenu izađem. Pa da. Jelena, bilo... Saška ili Tanja? Bilo bi, znaš, koji pičva izdavila. A ja bi nju stavila za minje. Pa. To bi tek bio pičva. I to bi bilo, znaš šta bi to bilo? Ludilo. Prštalo bi. I ovako vidiš. I ovako pršti na sve strane. O, Viktorija me. Činimo sele juče jedne do druge. E, si videla igru istine? Iako meni nije postavljeno bilo ni jedno pitanje. Ne mogu ja da se opustim pored nekog ko ne zna igru. A da. Nemam nikog s kim mogu da igram igru. I juče kad je Saška sela do mene, prštalo je sve. A Viktorija sela pored mene i kao, namjerno sam sela za dobrobit kolektiva da manje pričaš. To mi je rekao što? Ona će da ti zabrani da pričaš. Uuu, jako mudo. Da ja se njega uplašim. Jeste. Jaka mustra. Što si sela pored mene? Za dobrobit kolektiva. I ide, sad ne udara me rukama, ne gura tijelo. Pa to ona radi i meni je to radila isto. Zato što to nije kažem. Meni je to radila isto pre. Ne znam, nisi ti, da li si ti bila tu. Nisi ti bila još došla. Isto smo ja i ona. Za to nije kažnjem. Onda uhvatila vodu koju sam ja držala i onda ja s tom vodom uzmem polijem nju. I onda obezbeđenje kad mi je otimala vodu, malte ne Saška srušila mene. Pa da. Sad sam joj ja svašta rekla. A šta ćeš meni da kažeš? I ja se uplašila bar. Pa, šta se uplaši? Neko, posle je došla pa kad smo jeli. Mislim, mi se izvinjavala. Nisam bila, u pubu sam bila. Ona je, kako se zove... Onda kao, Saška Karen mi reka da mi je porodica rasturena, nešto opet mrmlja, znaš, nema rečenicu da kaže, a što ne kaže pritom, šta je ona pre toga rekla, ničim izazvala. Da, to niko ne govori. Okrenuta leđima kao ni i ona kaže, Saška Karen, ne govori Karen, da mi je ceo dan govorio. E da ti pokaže kurva, neki da vidiš. Neki Elena Pušika i tako dalje, ne, nego se ima ispričao kako sam ja njemu pokazala kurac i ona pa, ne voli. Pa neće da kaže. A ne, ne pritom, govori da ceo pa, dan razumem, govori, vrati produkciji. Kostim svinje, to ne govori. Ja razumem kad se svađaš s nekim u afetu, kad kažeš nešto i kad vređaš nekoga. Ali, brate, ničim izazvan, ne razumem sad iz čista mira. Ti je divlja u salonu danas. Ti si njemu vređao poručku, što ne pitaš što je bilo. Cijel dan mi je govorio, vrati kostim i svinje. Pa je poče serija, on kaže, neki Jelena puši kurac, ničim izazvan. I onda odjednom kao... E. Okej. Evo. Izvolite. Dakle, ej. Ma radim se, smo živo sad radim nešto drugo.
čekaj, ali su ovo slabe neke? E sad stane. Ovo su... Radi manufaktura. Da, i izbrojem ja što si ne vrlo nikom. I uprosto sad kaže, malo mi tu liče za četak. I meni isto, zato kažem. Evo te propašću u izolaciju, popite vas. Ovo je rehabilitacija, tamo je izolacija. Znači, bit će Bora, bit će Boga. Bora je škrtna para. Bora voli sve za sve. Ma daj, on je okej za... Dobro je. Za zezad? Za zezad je da. Alo, treba nam za frizure, treba nam, sad treba kupovati sutra, pa žurka. Meni Bora ružnu reč nikad nije rekao. Ko? Bora. Bora je odličan, ni meni, nikada. I Bora i Rudar, mnogo su dobri. Yes. Meni je krivo za Slavu, samo kad je Bora upita. Nije rušo, da. Dobro, nije rušo. Zato moram stalno da nosim jaknu za sobom, ko manijak. Moram da nosim ukršće mi. Svataš, sad vrebaju, sad... Ej, a nisam vam rekla nešto. Znaš, one moje naočare ima preko 20 dana, preko 20 dana kako ja njih tre... Ono, kako su mi nestale. Sad su se pojavile u mojoj garderobi. Ja slučajno nešto tamo rekao, aj, šta ću da vidim, šta ću obući. Razumeš? I nađem i stavio ih, neko vratio. Mama. Da. Mislim da je sve vreme on... Koga? Inak... Da. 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 To je meni bilo žugo s glavu. Ili je to meni bilo... Ja sam pomišljala i pre. Znaš, i pre sam je pomišljala, ali znaš... A su bile unisex i muške, ženske ili samo ženske? Samo ženske. Ovaj... Ja sam i o tome i pre razmišljala, znaš, ali nisam telo nikada, znaš, da potežem to. Rekao, dobro, ajde, neka. Kuliram, znaš, nije to sad toliko, razumeš, ali sam ubeđena. Jer kako sam baš da se pojavim? Kapiraš? Tako, baš sada. Čudno. A znaš šta sam jučer uradila? Ovo se kao stvari. Kad sam pocijepala sam ono, njegov tekst. Da. Tad sam uzela ono, bihać fališ. I tu sam tasku pocijepala. I gurnula ispod njega. I oni su vidjeli. Međutim, pošto je bilo mnogo vrka, niko neće razumiješ. Da. To je interesanta fora dva dana. Pa jest. I što se stoji bihać fališ, možeš misliti. Ja hematom zbog nje mesec i po dana će da mi piše bihać fališ. I ja uzmem i polonim ono tasku i kurnem. Kako je sklonio ono Teodori? Ono? To ne, ne. Ovi su, da, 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 oni su to sklonili. Pa ne može biti to tu, shvataš? Pa ne sme, rečeno, ne sme ništa na zidovima, ne sme. Ne. A šta je bilo tamo? Ćemo baciti kad krenemo. A to kažem, kako su stolili, ona je napisala za pesmu. Pa nije to želje muzičke i čestitke. Da. Oj, nemam neku, treba mi neka... Što pričam? Pa znaju li da smo tu? Da, znaju. Moram se malo našmikati. Spavati tu noć. Da, da. Meni je baš fino. Ja uopšte ne osetim tebe da... Ni... E, ja mirno spavam. Da. Da, i meni isto. Ose nema veze. Kao ti ja, kao ti. Ono, ustanem, kad mi se ne spim, kad ne mogu zaspim, pa piške malo. Kad zaspim, posle ništa ne ču. Da. A toplo je, ja volim toplo. Da. Baš je toplo. Ne spazilo. Ovdje je dobro za vešu. Marko kazna, da li nije spavati u vlazi toplo? A nije, nije, da. Ovo je moje sve zubo. E, Bože, svašta. Bože, svašta. Šta imamo sada? Znaš da nam nedeljom daju igrice? Ma daj Bože da nam ne daju igrice, da ima toga dječinu i zajedno. Pusti ne podsjeći. Šta će biti? Sigurno tračare po Ćoškovima. 100%. 100%. Šta će biti noćas gledalci? Da. E čekajte, aktualne teme pretresemo. Dok ja cok se mene, šta još? Viktor je šta uslavio, to otvara drvene ona vrata. Da. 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 I šta bi ona plomila vrata? Što pa? Pa ne možete, jel ona ja kad ih polovi? Pa ne, naravno da ne može. Pa došlo obezbeđenje. Pa da, došli momci i ova devojka došla. I šta je napala njih? Pa tamo drži predavanje kao da su oni. A šta hoće ti izaći? Ova devojka je lepo, pa kao, kako je reka,
nešto ovde je muči, nisam ja došla ovde da mene neko muči. Šta te muči, čoveče, izađi iz kuhinje, ko te tera, uradit će ove devojke mlađe koje su kod tebe tera. Šta prigovaraš, zašto radiš? Ona tako leči živice. Ona je, njen mozak je oštećen od svega toga što je koristila u prošlosti, što je radila, to je sad sustiv. Drugo, znaš da mnogi koji se izleče, a Saška od drugog... Nikad se od toga... Sad čekaj, samo ti kažeš, doktori šta kažu. I ono u knjigama što sam ja učila. A većina narkomana koja se izleče od droge pređu samo u drugi porok, alkohol. Alkohol. A doktori kažu čak da je alkoholizam gori porok nego narkomanija. To nisam znala. Narkoman koji redovno uzima drogu, on nije u problemu. Telo krizira kad uzmeš drogu pa kad je nemaš. E pa ona sad krizira. Ali ona krizira od alkohola. Pa ne, ali ona ne pije alkohol. Zato što, ko je alkoholičar, on ima kad abstinira. I on alkoholičar ne sme da uzme čašicu. Da, to znam. To znam jer bi onda bilo... Ona pred televizijom hoće da bude fin. Ja prva tri dana, Boga mi je bila... Da. I onda kad je ukinut alkohol, sad ona krizira. Zašto da ne ide na žurku? Ona laže, ne može, ni tačno, nego ona ne može da ne pije na žurci. Pa ne može, normalno. A kad bi, ona ne može da popije jedno pivo. A nema bare da se napije. Zato da ne ide na žurku čisti toalet. Ona već i to nema pare, ona i Tanja. Ne znam. Meni to nije. Cigarete. Ja sam Tanji prodala cigarete. Kaže, podijelila se svi. Pa to je već njihovo. A, da, rekla mi je Tanja kao... Pa Viktor je kupila cigarete. Neće od mene, neće. Neće da uzme od mene cigarete, kao. Pa to sam ti rekao, od mene ne bi ne kupili cigarete. Znaš, kao. Zato što je Tanja kupila od mene cigarete, sad on mi dve zajedno treba. Kako prodeš, Saška? Pa zavisi kako, 400-500. Cijelu paku. 350, kako, kad, koje? Da, cijelu paku. Da, bravo. Pa pakle koliko? Po 220, zavisi, znaš. Da. Zavisi koje cigarete, ali nebitno je sada što... Veroš li da od mene ne bi ni kupili? Nebitno je, ostane mi opet za... Znaš da mogu. Cigare kupili, vidite kako. Tu bi se pokazao ko je kakav. Ja znam da mi će radi fora da kupim, radi fore, da kupim jednu paklicu. Samo radi što sam. Ali ne znam da bi uzeli od tebe. Čak ni da ne prodajem, nego da ono, samo poklonim po jednu, ali da taj neko puši preda mnom. S kim sam ja dobro? Znaš, možda i bi, ali to su karakteri nula. Naprimjer, pred Markom, s kim sam ja dobro? Da, pa dobro. Da neko puši preda mnom. Ja dam, evo sad sam, dala sam rudaru jednu šta. Da. Da, mislim stvarno. Ali, brate, moram i da prodam, ne mogu. Da. Da. Jeste. On je baš dobar momak. Miran. Ja sam mislila, on ili Adriana, nadala se da će Adriana toliko od kluba. Janju slušam, juče priča za Janju. Ja, majko mi lampa, to dve rečenice ne zaznam. I ona se sad nešto utripovala. Ali što je tebi, Viktorija, tako skušao mi je Viktorija tebe tako. Zamisli to, ali pritom, ja... Šašalo žena. E, niti se, jesi ti bila tu? Nisi? Niti se ja njoj obraćam, niti ja s njom razgovaram. Apsolutno, ona meni ne prija, njena energija. Ja ne volim takve tipove koji su, da, tako optimisti, ovaj pesimisti, tmurno... Priču u bradu, mumla, ja nju... Ne razumem. Još i u sobu. A samo kad mene gleda, kad dođe se svađa razvora. Zašto mi je rekao? I kaže, plašiš me se mog pogreza. A zašto mi je rekao? Plašiš se mog pogreza. Kao, kako je to rekla? Ti galamiš, ti si rekla da... Ti si rekla da si ovde plaćena da galamiš. Rekao, ja nisam plaćena da galamim. Nego sam plaćena, rekao... Da pričam. Kako sam joj rekao, da pričam. Nešto sam joj tako rekla, rekao. A rekao, to što sam promukla, pa moram da ličem. A si smo plaćeni da pričamo i da pravimo šov, nismo plaćeni da čutimo na televiziji. A moram, rekao, da vičem i da galamim, zato što, rekao, drugi galame i ne čujem se, zato moram, znaš, ja njoj... Me rekao, ćao. To je za nju više matematika. Imaš samo tri hita, rekao, da, ali vredna. A ona? Rekao, uspela sam, imala svoj pet minuta sam imala svojih, rekao, iskoristila. Šta ona ima? Rekao, i finansijski, i moralno, i kako god, i porodično, i svakako sam, rekao, za tebe sam carica. Barakudu, šta Viktorija ima? Barakudu i šta još? Ja ne znam, ja ne slušam tu vrstu muzike, ja ne znam. Daj, ne pitaj dve. I ona nema više od pet hitova. Ma, Jelena, znaš koliko se meni da izvineš?
Šta? Samo te dve kasnije. Koliko mene za to razumeš, alo, ja sam imala svoji 5 minuta i imaš iskoristila. Imala iskoristila, si ti 5 minuta. Ono. Iskoristila debelo. Ovo sad što... Na najbolji, bolje nisam mogla. Bolje nisam mogla. Imaš brak i dete i ma, šta ti meni ne treba ništa više u životu. Više, ja sam financijski obezbeđena. Sutra, da ne moram više da... Da ti je dete dobro ništa, i da to, samo da mi je dete živo i zdravo i porodice, ništa drugo mene ne zanima. Sačekajte me sekund, samo tamo ovo da pijuš. Vidi sad ovo. Hvala Bogu, drago. Ovdje je trenerka Zakon. Ja želim jednu trenerku. Jeste. Kupila sam filozofa. Šta je, Macu? E, ajde sad. Pa ti si rekla, juče nisam da čuo, imao sam tremu. Da si najružniji novi. Nisi se šajla, nisi se šajla. Nisam se upecao, ba je. Nisam se ništa. Ne, nego ne volim manekene. Ne, šta si rekao? Ne volim manekene. Pa dobro. Samo biznis meni. Ne, ne, nego ne zanima šta si rekao. Zanima me kako nikad ne mogu drugi. Ja sam ti se nosi jakne na šlog. Da sam ne mogu više. Ba nisam ne štikla. A? Kakva je bila? A jel se nekad desilo? Pa možda. Ali ona štikla mi da je. Od dna do dna. Ajde, sedi. Neću, brate, neću hvatati, ja sam ovo malo, ne mogu, nema apetit. Zorana, lepa. Da. I evo je kurac malo. Lepa, luda. Znaš da ona ima umetničko ime kako? Ustavi je Tanja više šećera malo. Lepše je. Briju se noge. Ma nema fe. Evo, već treći dan hoće da raste. Sam ispituješ ti, Zorana. Ispitujem te lepa, jesi u realiti pa ti mi se sviđaš, be. Ja ti se sviđam, ali ja ne volim da ne pijem. Biće, mama. Ima momka, ne da mogu. Sad ću sve da promenim. Kod mene u startu, kad nema šanse, onda nema šanse. Da, pravo si, pa. Ne možeš zaći. Reći mu, mama. Takvi rudar. Ne znam ništa. Znaš kako je rudar, ko smo još nije se dokopo. Sviđa Zorana ili ne? Sviđa mi se, lepo je. Hoćeš se družiti sa njom napravo? Ja s tobom. Pitaj ga, Maša, finoš mi jeba. Jemo ići oko. Zora, šta je ovo? Kišo oko Kragujevca. Ja sam ušao, Macu, bre, si, bre. Dobro, ušao si u reality, sve to opušteno. A ako ti se svidi malo više Zorana, hoće biti neki akcij? Moguće. Svi pitaju mu šta je morao ne složiti s tim. Uj, ne! Evo je, Zora se zaljubila 64. put u reality. Svaka čast. Bravo! Iskreno. Macu, više nema šanse. Zora, sad ima dva. Tri. Au, sunce. Tri, majke mi. Filip, Nikola i kak za Jovan. Slušaj, slušaj, slušaj. Miki! Zorana, drugi ček. Pa ne, ti ga povezuš sa svima. Miki je druga. Miki je, ona je njegova sponzoruška. Pa si izaći, skočit ću ogradu. Miki, mi da čujete, možete tu, da čuću. Skočit ću ogradu. Ona je druguje. Ono sam se na tebe. Ajde, čuti kaj deluje. Čuti tu i jedi. Zorana, kog se više sviđa? Ja i kak stava je njega. Ko ti više sviđa? On ili on? Ne, nikom ili on? Ali ja se kako da piće zbog njenog... A Fića mora se odnositi tu isto. Fiću. Ali on mi je draž. Sara. Zato što je... Sara voliš. Što te nadraži? Šta voliš je? Zato te draži. On te draži. Prenosi se. A on te draži. Ima neki nadražaj, prenosi se. Ne, ti ćeš malo firma iz kada kad stupa njega. Šta? Ide, pokaži kurac. Vlaco, nema muvanja, da ovaj pizda nje mogu počinu. Ja mogu, ja mogu, da je šofer na šofer. Ja mogu, da je šofer. Boja, kože. Ko? Ovaj. Ti, sestro. Da bome, da bome. Ti, da bome. Da bome. Da bome se sviđa tebi. Ego ti glupo zbog Montenegas. Dobar je politič. Ne, ja znam ko se kome ovdje sviđa. Ako konkurenci. Ovdje je Mina najbezbolnija. Vi poštovčike, što se krijete iza lažnih muževa, djevojaka. Ljubili su. Pošta zna. Ne, šta radi? Pa nemam pojma, Maco. Maco, da mi sisu da kuslam. Odmah. Predsjednik. Pa nemoj da me razvati. Govorit ću se ja za tebe, Maco, do kraja vrima. Još 3-4 minuta. Jer se smuva sa Zorom, od tebe nek jebe strijedu. Ne. Šta je, šta je, šta je? Pa i tebi isto. Ne. Znam šta je Bori. Ne, on je iskren. Ali Daru šta je uradio, onda da ide večeras kući, bre. Da joj, bežim ja te. Nije. Samo ga ubacio, prisno.
zatvorio. Možda ga i tebi uštekao u buljmenima. Pa šta si juče rekla, kako si ti ima neke nikad ružnijih manikena? To si mi rekla. Maca zna pa nekad bude normalna. Rekla sam... Samo mi podsjeti. Pa da si sa normalnim ljudima, bila bi normalna. Jeli, Maca, šta si rekla? Odgovori mi. Šta si rekla juče? Rekla sam da... Od prilike, ja ne možeš se... Salio sam te sinoć, siđi dole, pičko. Ne, ali u suštini ja ne volim manikene. Doći da te poljubim u nosić, pičko. Ali da si zgodan, rekla sam da si zgodan. Kako ne gleda. Da ti Maca popuši, spustila ti želudac. Uhla mi ti taša po dupe, tako se gleda. Tako se pogledam. Ti si kao svijet najbolji, Jovane. A? Ma pusti ga, samo priča o nekim vulgarnostima, deče. Ma pusti! Ma ja pričala ti prije, pričala sam Jovano. A, to su naše stvari. Kad sad? To su naše stvari, privatne. Kakve naše stvari, sad sam jučer uradila, kaže, najružnijima neke nikad. To je rekla, nešto tako? Neću da pitam, dečko. Muva ozbiljne ovde ribe, pa ne mogu ja da dođem do izražaja. Odmah si mi postavila. Odmah si mi gard postavila. Imam jezik jači od bilo koje karmina. Ajde ti usta slime. Molim? Šta? Šta kažeš? Ti šarmer, šmeker. Joj, kako bi ja bila muško, da sam samo muško. Samo jedan dan. Sat. Ma sat mi je dobro. E, da sam muško sat. Kako bi ja ribe muvala na to mjesto? On ti bi bilo način. Da si muško, bi muvala Macu. Da, pa to malo prema. Ja bi sebe prva smuvala. Sam muško. Šta bi sa sisama radio? Ko te podsjetio? Čekaj, dečko sad. Pa lepo te pitam. Da, ajde, odgovorimo. Pričat ćemo večeras o mojim grudima. Kaži mi koliko imaš kila. Ne, pojmo, 77. 77? Mršao sam. Jel imaš neku specijalnu? Možda sam i bre sad smršao. Imaš specijalnu ishranu? Ne, bre, kako sam. Bre, nisam trenirao mjesec dana. Gde živiš tačno? Na Vračaru, Beograd. Na Vračaru, opa. Tamo žive šmekeri. Uskraću se, ne se ja. Ne, ozbiljno, ja imam par udvarača sa Vračara, da ti kažem. To ozbiljni frajera. Njih trojica 200 godina. Što mi otkriješ ko su? Pa ne mogu da kažem da li je SNS, ali... Ali ozbiljni su šmekeri. Verujem kako tebe namuvaju samo ozbiljni šmekeri. Koliko imaš godina, kaži ti meni? 23. 23, aj srce malo. Učeno govoriti mi je Vračara. Jedino se na Vračaru mjesto i kad pobjedi se u Crnu Goru. Rakija motiva. Nema ko da slavi gore.